ste moji mladi subscriberi, kako ste dobro, evo me. Čekamo Jašara na Balkan Tube Festu, tu je Filip, evo ga brat Čira je ovdje, brate, Čiro, eto šta ne znam. Pa kako ste vi šta radite, eto brate, gledajmo ovdje, čekamo Jašara, jedva čekaš Jašar da izađe na scenu. Da, evo ga Jašar, Jašare! Nije Jašar, evo ga Jašar na ekranu velikom je Jašar. Jašar je tu. Tu je Jašar, eto, ovo nešto zvanično, Filipe? Trudiš se, ne? Eto ljudi, punjač za iPhone, punjač za iPhone. A ja sam mislio da imaš teke. Stvarno propitno da li imaš iPhone. Ajde, vidimo se, ne znam ni zašto sam snimao ovo. A evo sad će Jašar, sad će. Serbija, ljudi moji, i Serbijan i Jašar, svi će. Jeste bre ljudi? Logujete, a? Jeste bre ljudi, sad će Serbijan. Došao Serbija. Evo ga Serbija, ono Serbija. Evo neko tamo. Jeste, to je Serbija. Srbijanka. Sibirija. Slobodanka. Sibirka. Samo strip, da si slobodan, a zaključan. Slobodan, a zaključan. Slobodan. Ajde više, Jašar. Pa će Jašar. Ja sam ovo upalio da snimam zato što sam mislio da će nešto da se događa, ali očigledno se ništa ne događa, samo su stavili ovaj ogromni... Šta je ovo? Obruč. Evo nešto se dešava, sad će Jašar, ljudi moji, čekamo Jašara, sprema se, napeto je, u vazduhu, opasni su vanzemaljci. Čiro, što imaš da kažeš o svemu ovome? Sve moje familije da nije normalno ovo što se dešava u Hala Spencer. Nije normalno, brate, ovo je sve što... Hala Spence! Inače, ljudi, mi smo u Hali Spence u Novi Sad, brate, nismo u Sava centru. Evo, shoutout, bacio mi shoutout preko telefona, kaže, vidjet ćeš budalu koju svetli sa djecom i snima se. Ja ću da ustanem i vidjet ćeš, Ovo je ekskluzivno, ljudi. Nosi se privatni razgovor preko telefona, šta je... Ovo je sada, ljudi, ovo ću skandalu sutra da završi, ili kod Kim Stara. Evo ga, sad će Jašar. Jašare! Ajde, ili Jašar ili Serbijan. Sad će ići Petar i Singer, pa što ti kažeš? Petar i Singer. Bura, staviš ga ovako i ne moraš da se brineš. Dobro, to jeste. Imaš stalak. Mislio sam da će više da bude ljudi ovde na koncertu, jer ipak kada svira Jašar, svi dođu na koncert. Tako fabrički zamišljeno. Tako je fabrički zamišljeno, jebi ga, mislim, Jašar to Jašar. A Serbijan, hoćemo da peva Srećan rođendan. To je moj džem, brate. Obavezno. To moj ono kraju, brate, ono što mi pustimo, brate, ono konstantno. Pivčuga, brate, ono i Srećan rođendan od Serbija. Ili Gangsteri iz Dačije, brate. Da, gangsteri su prikladniji, brate. Gangsteri su ono baš gangsteri. Ej, šta se dešava? Ja ne znam šta se dešava ovdje. Prave pentagram. Vidiš? Ajde, čujemo se i vidimo se posle, brate. Tačka noć, čao. Upravo smo saznali da Jašar stiže, pogledajte ko nam se pridružio. Iz produkcije nam javljaju, evo ga i Cone, iz produkcije nam javljaju da dolazi Jašar sada, šta će da najavili su kako se zove na sceni, kaže stiže koncertni deo programa, sad ćemo da pevamo Srećan rođendan Serbije. Sad ćemo pevamo Srećan rođendan Serbije. Ljudi, Jašar dolazi, ljudi. Jašar dolazi. A vi sedite na svoje mesta i posmatrate se Serbijan da peva Srećan rođendan. Lepo ponašanju na ovakvom festivalu. Da li ste za? Jašar! Jašare! Ok, Nataša i ja idemo iz početka i sada gledajte kako to otprilike izgleda. Kako zove, ovo je bača, brate, ovaj kako zove... Ovo je lik, ali on iz Pirata sa Kariba. Iz Pirata sa Kariba? Iz Pirata sa Kariba. Znam, brate, vidio sam ga na TV-u, brate, izgleda ko burazar od Johnny Deppa, brate. Johnny Depp. O, evo ga, ovo Jašar. Ma nije, bre, Jašar. Ono viš umro pre 4 Dragi prijatelji, dobro večer. Dobro večer, dobrodošli na spektakularno koncertno večer Au, brate, magde, pa nije, liči. Pripremite vaše žice i svoje telefone, zato što najbolje zezanje u gradu večeras počinje i to upravo sada. Naše prve zvezde. Evo, Jašar će za koji minut
Sedi dole! Mi smo sedi dole, Jašar. Ne vidim Jašara, bre, sedi dole! Pustit ćemo Coneta na vas! Cone ne vidi Jašara, sedi dole. Oh! West side, my nigga! West side! Yeah! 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 Evo ga bre! Evo ih Jašari! Šeste novi početak, vreme je za da smo mladi moji srce. Priznajte da niste očekivali nas, došlo je vreme da nam čujete glas. Ako pitaš zašto reći ću ti zbog sira, ta fraza ljudima odavno ne da mira. Kad će novi video je čuveno pitanje, znaj da nije lako dogovoriti snimanje. Mi smo samo ljudi koji prave klipove, imamo i dece koji uvek pravi hitove. Sviramo pitanje, čekaju i ostane vremena, nikad nema vremena. Uvek dobro znam koji je se tu stvarno bitno. Glumi i peva talent, po 2 u 1. Zbunio Ko je ovo ribao? da budem vredan. Kidamo sa nekim kidamo i akapelom. Nikada ne sumnjam, kao devojče. Kada ti ne teško, nikad nećeš biti sam. Sekujete to ba. Više dođe sunčan dan, ostvari svoj san. Pokaži malo volje, kako bi na kraju dana tebi bilo bolje. Malo razmisli o tome i shvatit ćeš se što. Kraj pesme, bre. Veliki aplauz! Jašare! Jaser Štajn! Jašar! Nastavljamo kasnije, idemo sa drugog izvođača. Evo, odjavljujemo se, brate, Ćira se odjavljuje da postoji da spava, brate, i tako. Kako ti je bilo na Balkan Tube Festu? Nije vidio, je ti se svidio Jašar kako je peva? Ko je to? Jašar, ba, Jašar, šta je Ne Jašar? znam šta je to, ne A pritam. Serbijan, brate. A šta je to ono za decu? Ono za decu, on je rođen. Aha, da, Ono to srećan treba rođen, te gangsteri točke za ispane, decu. pa da. Eto ljudi, brate, pozdravite se sa Ćirom, brate, Ćira, reci pozdrav ljudima, Adios, maloj grupi, brate, ljudi, brate, na Maloj, ali YouTubeu, jakoj. brate. Maloj, ali jako, idemo, brate, evo, ovo je Burazeru, brate, Kikinda, motherfuckers. Ljudi, dan posle Balkan Tube Festa, evo, nije mi dobro ko da sam na nekoj žurci bio, ne na Balkan Tube Festu, brate. Nisam Balkan Tube Festa video, pravo da vam kažem. Više sam video Ušće, tamo išao po starom sajmištu, ne pitajte me ni zašto. Jer ni sam ne znam, verujte mi. Evo, u majici sam isto i koji sam juče bio, brate. Vratno sad vidim neki od vas da... Stiflere, prljava svinja, okupaj se jednom u životu. To je pa neću. Ljudi, eto. Meni je drago što sam vidio Jašara kako peva, nisam vidio Serbijana kako peva Srećan rođendan, brate. Ja i Ćofi i Cone smo bili razočarani, brate, jebi ga, dešava se, šta ćeš. Ljudi, ako vam se svidio ovaj format i ako hoćete da radim još vlogova, slobodno recite dole Stiflere, hoćemo da radiš još vlogova i ja ću se potruditi da vam udovoljim. Ništa ljudi, vidimo se, uskoro bi trebao klip da izađe, pravi klip, brate, ovo je čisto vlogić, neki da vidite taj delić, atmosfere na koncert od Jašara. Jašare, ojoj, sine moj. Ajde, vidimo se ljudi, šta da vam kažem, brate, budite lepi i ne znam, slušajte Jašara i Serbijana, srećan rođendan, aj vidimo se. Yeah,